Moka Slavnić, najveća legenda. Španci su rekli ekscentrični genije. Jugoslovenski monstrum. Ko si ti, Moko Slavnić? Ja sam dete rođeno blizu Kalemegdana, u ulici Cara Lazara 11, 1949. u prošlom veku. Počeo košarku u Crvenoj zvezdi 63. To je danas kasno, sa 14 godina. I karijera me vodila ka zvezdinim i reprezentativnim uspesima. Ti si lider najveće generacije naše košarke koja je 10 godina nepobedivo harala svetom i pukovnik Gomeljski, selektor ruske reprezentacije. Šta je rekao prilikom? Ti si driblao, on je pravio pribeleške. O čemu se to radi? Na svim velikim takmičenjima, a velika takmičenja su evropsko, svetsko i olimpijada, naravno uvijek smo bili u mogućnosti da se sudarimo sa Rusima. Dalje polufinale ili finale i kroz godine našeg susretanja postali smo i prijatelji. Postoje istinite anegdote i priče u tom našem bitisanju sa reprezentativcima Sovjetskog saveza, tadašnjeg i Gomeljskog i Kondrašina, koji je inače još bolji trener. Kondrašin je najbolji ruski trener svih vremena. Imali smo i puno raznih situacija. Jedna od tih je bila to što se prepričava u reprezentaciji. U Bolonji igrali smo prijateljsku utakmicu sa Italijanima, 7000 ljudi. Ja negdje tamo u 15. redu prepoznam s kačketom nabijenim na glavu u Gomeljskog kako nešto piše. Ja driblam, Marcelati mi priđe, on kao pusti me, on kao ne može da veruje što mu vičem, pusti me, ja okrenem se za vreme utakmice, okrenem se kog Gomeljskog i pitam, palkovnik, što djelaš? Ti s terena njega pitam. Jeste, pitam, eto tako, eto, to je Moka spadalo. Šta je Gomeljski rekao za tebe? Toliko rekao lepo da mi je neprijatno, jer to je možda jedna od najvećih pohvala u mom životu i kao igrač i kao trener. On je rekao, kad bi imao Slavnića, sve je bilo drugčije. Uvažavajući veličine kao što su Ćosić, Kećanović i Dalipović koji su igrali sa mnom, verovatno da je to bilo mišljenje Gomeljskog, tako da to neće njima ništa da bude na uštrb. On je rekao da Ivan Slavnića nikad u životu ne bi izgubio Jugoslavije, sve bi pobedio. Iza toga se krije, da kažem, takozvani jedan trougao Ćosić, Kićanović i moja malenkost, koja je dolaskom Novosela unela nešto novo. To se zvala takozvana organizovana improvizacija. Nema šema, nema igranje šaha protiv Rusa, jer onda osuđen si na propast. To je Mirko Novosel 73. definitivno video propuste prethodnih Nikolića i Žeravice. I moja uloga je to bila u tome da kreiram nešto što ne može da se unapred pretpostavi i to nam je dobro išlo. Mi savremnici tog vremena smatramo da si ti bio veći mangup i od Darkana, i od Giške, i od Ljube Zemunca, da su oni bili tvoji neuspjeli epigoni. To je veliki kompliment, samo što ne smije da se zamene reči. Mangup, kriminalac. Ja u svom životu sam imao prilike, pošto vidim da prelazimo na meni jako dragu temu, da upoznam i ja ću i u daljem tekstu, to jest u našem daljem govoru, zvati Mangupčići. Sve najveće s ovih prostora. To nije slučajno. Zato što većina od njih su želele da postanu dobri sportisti. I bili sportisti. To su neuspeli rvači, neuspeli bokseri. Nemoj neuspeli, nisu svi. Žorž Stanković, vrlo uspešan bokser. Samo Vujković iz Spartaka i Subotice bio bolji, od njega bio prvak države. Ali on ga je ponizio i dokazao da um caruje, da snaga klade valja. Apsolutno se slažem. Ne zaboravam onaj meč na Tašmajdenu kad se Vujković poigravao sa Žoržom Stankovićem kao sa igračkom. Apsolutno se slažem sa tobom, ne u tolikoj meri. Kad kažem apsolutno se slažem, znači jeste to tako, ali Žorž je bio 10 godina bokse Crvene zvezde. I sve je tuko. Osim Vujkovića možda iš jednog. I Beneša nije tu. Dobro, ne, to nisu bile iste kategorije. Da. Ali sudarali su se. Srednje. Jest. I tako sam upoznao i Branka Pešića. Jer nije bilo meč gdje nismo bili na boks meču. Pogotovo na Zvezdi na Tašmajdanu. Ti si išao na boks? Mali, ajde, dođi ovdje da te naučim. Boks. Ja sam trenirao dva mjeseca u Stambul Kapuji. Boks. Prekinuo sam, možda bi ja i prekinuo dalje.
da me nije Rom, tad smo zvali Cigani, nokautirao na kvarno. To jest udario me. Na stop trenera, ja sam se okrenuo, on me udario. I kad smo završili trening, ja ga posle prebijem i trener me izbaci. Tako sam trenirao i boks. Ti si diskvalifikovan kao bokser? Na treningu. Na treningu. I trenirao sam 11 sportova. Koga si prvog od Mangupa upoznao? Glavno mesto za upoznavanje i druženje će biti Miločer, Maestral, hotel, plaža, kazino. Kazino, jest. Upravo sam tako i upoznao Arkana. Kazino, prvi sprat, hotel Maestral, dva stola za igru i ja sam igrao s jednim žetonima i Arkan je igrao s drugim žetonima. Ja ne znam ošte ko je. I on je igrao na dva stola i na mom stolu izađe broj gde ja igram i bilo je 2-3 žetona. Ja kažem moje, dolazi Arkan, kaže moje. A kao malo bre. To je za film. Na moje alo, bre, totalna tišina u kazinu. Od onog žamora koji se uvek postoji, odjednom totalna tišina. Na to moje, alo bre, moje bre. Ma nije, kaže, ja sam igrao. Pa šta ti je čoveč, igraš na dva strana, ne znaš ni koje brojeve igraš. A ja igram, zna se koji su moji brojevi. Tačno se zna. Pa kaže, nije, ja sam stavio, viš da ima 2-3 žetona. Ja kajem, dobra, aj nije važno. Podelit ćemo plen. Nekako on izađe i oni meni priđu. Krupije i šef kazina, Bora Bulatović. Ja, znaš ti bre, ko je ovo? Ne znam pojma. Pa kaže, to je Arkan. Koji bre Arkan? To je prva godina kad se Arkan vratio iz Švedske da živi u Beogradu. I dobro, on se vrati. Ovdje kam je, dobro, neko ne oveze šta je bilo. Ja mu se valjda dopadnem. I on znao ko si ti? On je znao. On je znao ko sam ja. On je tad bio pobegao iz evropskih zatvora. Jeste, jeste. To je sve nam pričao. Šta on vama pričao? Često smo se viđali u galeriji kod Kapičića. On je dolazio sa Marašem, sa Amandom, tim njegovim društvom, Ljubom Bonom, i tako dalje. To njegovo društvo, nažalost, sve Maraša, svi su pokojni. Tu neku simpatičnost prema njima sam gajio zato što su oni inače svi u daljem tekstu Mangupčići su strašno volili sportiste jer su i oni bili ili sportisti u pokušaju, neki su i bili, i Žorž je bio bokser, Stanković, Giška je bio bokser, odlično bokser u Radničkom, isto. Ili nisu uspeli, ali su zato volili sportiste. Tako da smo bili jako bliski. Šta ti Arkan pričao o svojim evropskim avanturama? Pričao je tu on više ljudi koji su se naše. Nije voleo da priča tako. Moralo je da bude neka specijalna. Da li je pričao kako je pljačkao banke, kako je bio po zatvorima? Ne. Pričao je na mnogo lepši način. Kulturni Arkan je bio izuzetno inteligentan, govorio 5 jezika. I za sve to ja sam odgovorio na posetu u Padinskoj skeli, kad je bio osuđen, došao sam u namenu posetu. Arkan je uhapšen jer je prebio liftu nekog Đajića posle jedne izgubljene partije u Svetogorskoj ulici i poslali su ga u zatvor. I kako si otišao u zatvor? Pa ja sam otišao na molbu njega preko Gagija i Bate Bulatovića, koji je pokojni, to su mi bili najbolji drugovi, da eto, malo mu podignem rejting. U zatvor? Jeste. Kako to izgledalo? Pa izgledalo vrlo prosto i vrlo interesantno, ali tad sam video koliko je velik. Da može, da tačno zna kako treba da se ponaša na pojedinim mestima da bi prošao što bolje. Došli smo, donili smo 2-3 kile jagoda, to je bilo prizemlje, jedna velika prostorija i tu smo pričali i nešto gore sprata palo je čokanče. Vidjet ćemo, prozor je bio na metar. Otvorni prozor i ja vidim čokanče. Od ozgo je palo. U tom momentu ulazi stražar, počinje da pravi frku na nas, ludačku, što smo unali alkohol. Ja okuražen, pošto sam inače došao preko veze, Šormaz je bio direktor zatvora, okuražen, tako izvređam stražara, da me on čekao posle posete i molio za izvinjenje i ako možda ga vratimo za Beograd. Naravno, pristao sam. I bio sam uvređen.
na njegovu pomisao da smo doneli alkohol, Alkan je bio antialkoholičar kao ja. To je eto tako mala anegdota. On je sve vreme bio miran, čutao i gledao je u tog. On se bio pomirio sa sudbinom da je zatvorenik. Ne, tačno je znao, kažem, inteligencija mu je tačno nalagala da se na određenom mestu ponaša na određen način da prođe što bolje. I tu me je oduševio s tim njegovim ponašanjem. Danas bi se prevrtao u grobu da zna ko su sve bili treneri Crvene zvezde. Pošto govorim, on je bio vođa Crvene zvezde. Upravo te velike Delije koji se kunu u sebe, a ko su sve bili treneri, mislim, drugih nacionalnosti. Ja nisam za tu podelu, ali on bi dobio nervni slom, vjerovatno. To je život za film. Jednostavno, takvi filmovi se i prave zbog takvih koloritnih ličnosti. I pošto ih zove Mangupčiće, oni su imali dva lica. Mene interesuo ovo privatno lice. I većinom su bili simpatični, s harizmom. Bili smo jako intimni. U kom smislu? Kad god smo se videli, mi se nismo družili u privatnom životu. Nikad u životu nismo bili jedan kod drugoga kući. Ali tako na tim nekim mestima, pogotovo tih 2-3 nedelje mora, svaki dan na istom mestu, opasan hazarder je bio, s ogromnim sumama novca. I tako smo se... Koliko je gubio? Pa ne, to mislim, unlimited. Mislim, 50, 100, 200 hiljada. Je se bojao Arka nekog u to vreme? Pa sad, da pravim gradaciju između njega, Žorža, Giške, Bojana Petrovića, sina od Laste Petrovića, svi su pokojni. S njim sam igrao šah, a pre toga on me pita, znaš ti, kad vidim, javljaš mi se, kaže, onako, on onako kao devojčica, kao otprilike, preko one stvari. Znaš kako sam ja? Pa rekao, ne znam. Pa kaže, ja sam sin, kaže, od Vlaste Petrovića. Pa idi bre, rekao, pa što ne kažeš? I da ga znam kako je Vlasta odvodi kad imao 12-13 godina. Meni je bila, ne mogu da kažem čast, ali tako zadovoljstvo da budem u njihovom društvu. Sveto Maraš, kad priča, mislim, pa to su priče... Najveći kocka svih vremena. Jeste, to su takve priče, mislim... Mislim, jedna anedota sa njim. Mislim, ostane ti doživotno u sećanju. Negde u Njujorku, tu gde negde Suzana Mamčić nešto pevala gore dole, oni kao kite. Pokaže stotku, a kiti sa dolarom. I stalno je kiti, kiti, kaže, misli da, kaže, verovatno da smo okitili 15.000, 20.000 dolara. Kad je došla, kaže, posle tamo u backstage, kaže, vidite, 15, 20 dolara. Eto, take su. On je tako interesantan, koloritan, mislim, za priču. Oni su svi bili toliko interesantni da sam ja mogu da slušam danima i satima. Plus, su igrali karte za velike pare. Ne, ne, ja sam igrao preferans. Moja igra je bila preferans sa Sisketom Čolovićem, pokojnim, nažalost, Vladimir Cvetkovićem, moram da spomenem, iako mi nije to više dragi mio čovek. I tu smo igrali jednu grupu s kojima sam ja igrao. Često su dolazili Crnogorci da me izmakazaju, ali to obično tako biva, da mene oće karta, tako da i oni izgube. Voleo sam preferans, kaže da sam igrao... Ti si čak i Crnogorce tuko na karta. Pošto to nije toliko bitno, kažu da sam jedan od boljih igrača preferansa i malo je ko me dobijao u toj igri. Nju sam izuzetno voleo, jer to je izuzetno kreativna igra. Ne može da igra... Ali te neko dobio na karta i uzao neke velike pare? Ne, velike pare ne postoje kao velike pare, jer preferans i ne igra za ogromne pare, on ima drugu, kao i bridge, ima drugi afinitet, a naravno da sam i gubio, ali u većini sam bio uspešan, kao i u kazinu. Jedan od retkih uspešnih, ali ne s velikim parama. To smo jedan puta platili ceh Jelovac i ja, 25.000 dolara smo uzimali i hteli smo da prebacimo u Felden, upravo, crnu čoju preko onaj čaršav, to se kaže, kad se zatvorio 100. I naravno, izgubili smo sve i izašli smo sa minusom. E, to je to kad platiš ceh. A Gišku po čemu pamti? Gišku pamti po više stvari. Nalazili smo za nekim mestima da sam ja izlazio upravo kad sam se razveo. Isto je bio bokser Radničkog. Često smo bili na utakmicama. Često smo bili na nekim mestima u gradu i galerija i kod Vuka u restoranu. Izuzetno smo bili intimni kao i sa Žoržom.
na više mesta, trenirali smo zajedno u sali, imao je Žorž čuveno vratiću se, stalno je to govorio, u Gralu, tu je bio i Manda pokojni, sa njegovim sinom sam još uvek u kontaktu, tu smo trenirali žena i ja, Džakula, bokser, i kad sam upoznao Jelenu moju, to su 90. išli smo u Gral da treniramo, imali smo lepe uslove, sve živo, napolje da protrčiš, teretana, sauna, sve je bilo divno, tako da su, na tome su i oni dolazili. Ljubo Zemunca je, da li si znao? Jesam, upoznao sa njim Čentu, Jusu, sve tako, kako su oni nađu, gde su oni, oni dođu i tako dalje. I imao sam, kao klinac, od 10-11 godina i dole iz kraja. Jer kad si klinac 10-12 godina, možda imaš samo dve vrste idola. Mangupa i sportistu. I eventualno muziku, da muzika te interesovala, a ne može drugo da ništa interesuje u tim godinama. Tako da sam imao braću Radujko iz mog kraja, Fiću, isto, i oni su mi bili idoli. Plus, ne znam, Đoka Nož, Martulja i tako dalje. To je sam kraj, braća Ribar škola, 7. juli, Cara Lazara ulica, Narodna banka i tako dalje. Da li si zadovoljan svojom sportskom karijerom? Kažu, uvek može više. Ja pre svega sam imao tri trenera koja su vodeća do dan današnjeg dana. To su Aca Nikolić, Ranko Žerevica i Mirko Novosel. Poslednjih to su replike i ni slučajno isti kalibri. Ali ti si kao trener stvorio više velikana košarke nego svi oni zajedno. Ti si stvorio, kad si bio trener u Šibenki, Dražena Petrovića. Kako si Dražena stvorio? Lepi komplimenti. Nemoguće da sam više ja stvorio nego oni drugi. I ja bih tu uvijek rekao da sam im puno pomogao. Kako ti upoznaješ Dražena? Upoznajem Dražena što potpisujem za Šibenku kao igrač i trener. 79. godine. Čujem da od Ace Petrovića brat igra u kadetima Šibenke. Koliko on ima godina? 14,5. Maj, on je oktobar. Ja kažem, kakvi kadeti? Daj, vjerovno prvi tim. S 14 godina u prvi? Kakve, nema veze. Daj da ga vidim. Vidim dete. Mislim, puklu će od ambicije. I naravno, dve godine. Jesi bio idol ti Draženu tada? Pa ja ne znam da sam mu ja bio idol. Ali verovatno da mu je prvo bio brat. Jer mu je bio bliži i možda neki hrvatski košarkaš. Tako da to nije ni bitno. Ja ću mu biti i otac i majka u košarci. Inače, igrat ćemo zajedno, ja sam u trener. Ja sam u sve. I dve godine sam bio tu. Dve godine smo igrali basket. Kako uđem na salu, tako mi gurnem loptu. Ajmo igramo jedan, ja nisam ga pustio ni jednom da dobije. Rekao, pustit ću te kad budem ja smatrao. Kad te prvi put pobedio Draženu? Nikada. Pa nikada. Tebe Dražen nikad nije pobedio? Pa dobro, on je tad bio klinac, ja sam bio neko i nešto. Ja imam 30 godina, on 14,5. Tako da, bilo mi to veliko zadovoljstvo. Jesi li znao da će Dražen postati tako? Da, odmah. Odmah sam to rekao svima u Beogradu, nisu verovali. Baš sam to Kapičiću pričao. A rekao, ima jedan mali, mislim, to majka ne rađa. Biće strava i užas, NBA i tako dalje, tako dalje. Sve se, naravno, to obistinilo. Pokazao je ko je šta je. Smrt je omela da uđe možda, da ode na više nivoje. A već je postao stars igrač. Pa nije, u NBA... U New Jersey-u je on kapitulirao, u Portlandu je igrao loše. Pa to je, on je bio kažen. Jer ko je kažen, od njega pošalju u New Jersey. Ali nema veze, upravo sam ti rekao, nije važna statistika. Pa da kažemo, je li koliko to Dražen u NBA-u osvojio titule i tako dalje. Pa to je beznačajno. A je ti si javljao Dražen iz Amerike? Ne, nikad nismo imali taj odnos. S majkom sam imao, do dan danas imam izuzetan odnos. S bratom isto ne. Jer brat ne razume zašto ga ne vole. Ne razume zašto ga ne vole u Hrvatskoj, ne razume zašto ga ne vole u Srbiji. Morao sam da mu objasnim. E sad ću te pitaš, aj kaže zašto. Ajde, pitaj. Je Dražen bio Srbin ili Hrvat? Pa možda onda želiš šta god hoće. Pa ja ti sam objasnio, pošto si Srbin, ne vole te u Hrvatskoj. A pošto se praviš važan da si Hrvat, ne vole te u Srbiji. I Ole, otac, Hercegovac, Srbin. Majka, Bodulica, Hrvatica. Oni mogu da se izjašnjavaju kako hoće. Jer, nažalost, to nije jevrejski slučaj gde se po majici određuje nacionalnost.
Da li te Dražen zaboravio kada je postao vrhunska NBA zvezda? Da, dobro pitanje. On se posvađao čak i sa svojim prijateljima, poput Vlade Divca. On nije bio prijatelj sa Divcem, da ne mistifikujemo uopšte njihov odnos. To uzimanje zastave ustaške na terenu od strane Divca jednom Hrvatu je njemu napravio animozitet od strane Hrvata, što sam apsolutno na strani Divca. Međutim, njihovo raščišćavanje odnosa je i napravljen film koji uopšte nije primeran tome. Jer oni uopšte nisu bili... To je američki film. Jer oni uopšte nisu bili... Po tom filmu i po priči Divca, oni su bili najbolji prijatelji, cimeri iz reprezentacije koje je rat i užas razdvojio. Ni blizu tome. I kad je došao čak u Portland da ga sačeka posle treninga, ovaj nije teo ni da ga pozdravi. Uopšte ne ulazim u motive Dražena, ali zato je napravljen film kao da on ima neku grižu savesti, Divac, što uopšte ne razumem. Iako danas ne govorim, on i ja. Nemam ja baš mnogo ljudi s kojima ne govorim, da ti onda kažem. S kim ne govoriš? Ali zamisli u 66 godina da nemaš ni jednoga sa kim ne govoriš. Pa to bi bilo nenormalno. Postoji legenda da si ti stvorio i Dinu Rađaju i Kukoča, jer si bio u Jugoplastici i trener. Na njihovom 17 godina početku, kao i Đorđevića. Kako si ti upoznao Kukoča i Rađaju? Pa trener sam im. Došao sam posle drugog kola te 85. godine. Počela je liga, ovi su uplašili da će da ispadnu iz lige, zove me Jerkov i Šolman, ja dolazim u Split. Čuo sam samo za neku mladež koja je, petak dolazim na trening, u subotu igramo protiv Olimpije, Jelovac na klupi Olimpije. Ispala mi dva centra, Sobin i Poljak, ja se okrećem na klupi, pitam Šolmana, ko od ovih dvoje igra četvorku? Ko igra peticu, on mi kaže Rađa igra pet, a ja pogledam, Rađa se malo uplašio, a vidim Kukoč ovako gleda. Aj ti, reko, sine. I to je bio naš prvi kontakt u životu. Odmah sam vidio o čemu se radi. Drago mi je što su dosta u karijeri me spominjali, proporcionalno mom angažmanu za njih. U principu, ako sam bio zaslužan za tu četvoricu, a ja mislim da sam daleko bio zaslužniji za neke druge, kojima je bilo teže da postanu reprezentativci, kojima je trebala mnogo više pomoć trenera. Tu sebe vidim kao mnogo uspešnijeg. A i Kukoč i Rađa su uvek govorili da si im ti presudno pomogao u životu. Jesu, lepo su govorili, ne mogu da kažem. Jeste da je to na kašikicu, pogotovo od strane Đorđevića. Na šta sam ja ponosan? Zaista, a ne možda ti uzmu. Ne na ovo. Kuća slavnih, FIBA, a na drugoj ruci Jelena. Pa ko je to ludak da se u 65. istetovira tek? Ovo je sve 2012. i 13. Na šta sam ponosan? Što me je zadesilo da ja, pod mojim vodstvom, se iznedre tri najbolja playmakera, izuzimajući moju malenkost van toga, na svetu. Dražen, Đorđević, Teodosić. Proporcionalno, objektivno, mom doprinosu njima, nikad nisu to istakli na vidan i pravičan način. Za razliku od mene, koji nikad u životu neće zaboraviti prvog trenera Zdravka Kubota, pokojnog, nikada Novosela i nikad nijednog trenera koji je zaista doprinao na bilo koji način, a najmanje su mi doprinili bili košarkom, da od mene stvore poštenog, dobrog čoveka i ne lošeg igrača. Kako si upoznao Saveta Đorđevića? Isto, došao sam u Beograd, ali došao sam u Partizan kao trener. Ali sam ga ja skoro gurao u kolicima, jer njegov otac je meni bio trener. I kad sam ja igrao... Brata Đorđević. Jest. I on ima 5-6 godina dolazio na naše treninge. Čekaj, ti si Saveta Đorđevića još kao bebu gurao na kolicima. Skoro. Jer je imao 5 godina kad mi je otac njegov bio trener. I dolazio na treninge sa strane. Gledao, naravno, on se to ne seća, ali seća ga se ja njega. Ne bih volao mnogo da pričam o njemu, jer mislim da nije svojim ponašanjem prošao
ljudske kvalitete koje ja tražim u svakom čoveku i ništa više. Govoriš li sa Savetom Đorđevićem? Nominalno da, ali to je samo iz kurtoazije. Došao sam u Partizan, u Partizanu bio Kićanović me naravno doveo, dovemo Toma Jeremić, a došao sam zbog Kiće. Kića ostavlja košarku, vraća se iz Pariza, ajde budeš trener. Rekao, dobro, važi, dogovorit ćemo se, to smo se pričali, odem kući, pola osam, osam, kad je dnevnik i Luka Ježina, transfer godine, decenije, Moka Slavnić potpisao za Partizan kao trener. I ja Kiću rekao, hvala bre, što bre, kad sam ti rekao u ponedjeljak da ću da ti kažem. Dobro, nije važno. Čuo sam da Sašo Đorđevića 17 godina ima, video sam da ume da vidi, što mi je jedino bilo važno, da ima pregled igre. Rekao sam pred Kićanovićem, Sisketom Čolovićem i Miketom Đurićem, ovo će biti svetski igrač. Malo su se nasmejali. Oni nisu verovali. Ma vi ne razumete, rekao, ništa, bre, vidjet ćete šta će da bude. I to se i desilo. Sa svim igračima koje sam ja trenirao, se uvijek postavljam kao otac i ne mogu ja nikad imam nikakvu frku. Što bi se reklo, nagovorio me na njegovom oproštaju u Beogradu, da dođem na taj oproštaj, jer nikada pre toga mi se nije ni javio. Nikada nije ni pomislio da možda treba da vrati na neki način tom prvom treneru, tamo gde je igrač, da možda Moka bude trener, jer zna koliko Moka zna. E, to neki ne mogu da prevazeđu. Zato si ti možda na happy-u. Ne želeći ni u kom promilu da umanjim vrednost televizije happy. Ali ne mogu da te oproste oni drugi, jer znaju koliko si bolji od njih. Zato bolje da budeš sa po strani. Zašto Moka Slavnić nije uspeo kao selektor naša reprezentacija? Ne, kao selektor bilo je utopija da uspem. Jer 2007. godine morali dođu do smene generacije, ja sam imao onu stvar da to uradim znajući. I 9 novih. Vratio sam Gurovića i Jarića u reprezentaciju i Miličić je još tu bio. 9 mladih, od kojih će posle 6 trener koji će doći na moje mjesto, Duda Ivković, morati da ih koristi. Kad kažem morati, u svu želju da ne koristi, zato što su to moja otkrića, moraju da je koristi. Gde si našao Teodosića? On je bio rezerva u FMP-u. Tepić, Veličković, rezerve u Partizanu. I ti njih stavaš u prezentaciju? E pa dobro, to je oko. Kako to baš pod mojim vodstvom, 3 najbolja pleja? Dražen, Đorđević i Teodosić. Pa nemoguće 3 puta da bude slučajno. Kako pod nečim drugim vodstvom nisu stvorili, pomogli, otkrili ili kako hoćeš, jer to je najteže. Naći pleja. To je ključ svih uspeha. Koga si ti bio trener reprezentacije? To kad se kaže imaš kuma, pa ti namesti da budeš trener 2 meseca. Tvoj kum, Dragan Kapičić, ti je nećemo o tome. 2 meseca dozvolio da budeš savjeznika. Ne, nije mi dozvolio, ali je bio predsednik i normalno predsednik Saveza i normalno je bilo da ta generacija počne da raste sa mnom. Meni je bila životna želja da budem trener svoje zemlje. 2007. katastrofa. Od momenta, svi su rekli, jesi lud. Te igrače koje si ti odabro, te iz sledeće godine će biti svetski igrač. Naravno, bit će vodeći, što mi je drago. A tebe su smenili? Pa naravno, zato što je opasnost velika. Kako bi to moglo neko da proguta? Da Moka Slavnić bude evropski, olimpijski i svetski šampion i kao igrač i kao trener. Mnogo bi izgleda bilo. I uspeli su u tome. Je ti se javio Nebojša Čović koji ti je pre nekoliko godina rekao javića ti se sutra? Da, nije se nikad. To sutra nije došlo? Jeste, došlo je bilo na 40 godina od proslave Zvezde kada su uzeli prvi kup kupova. Pa sam mu rekao, jeli vidi kako leti vreme. Posle godinu i po dana sam javio da dođem, da budem Ikebana. Tako da to sa mnom ne prolazi. Dugačka, specifična i vrlo nepopularna priča je između mene i Crvene zvezde. Kako može dete zvezde da bude omraženo u istom, u svom klubu? Ko ti je kriv kad si bio trener Partizana? Tačno. Eto, veruj mi, pošto danas imam 66 godina, da vratim istoriju, da sve može da se ponovi,
bilo bi mi krivo što nisam bio igrač i trener Partizana. Jer sam onda video razlike u ljudima, u lojalnosti, u dobroti, u kvalitetu i svemu ostalom. Ali kad sam malo pregovorio ova tri doajena kao trenere, koji su meni mnogo značajni, a ja ću možda biti nekom drugom značajan kao trener, iza njih su došla četvorica. Ivković, Maljković, Obradović, Pešić. I kao u životu, verovatno i tebi, jesi bio na odgovornim mestima, će se dešavati da onima kojima budeš učinio, da sa njima nećeš ostati dugo drug. E, to se meni desilo. Upravo sa ovom četvoricom, izuzimajući tu Pešića, koja je moja generacija, i svima njima potpuno prihvatam njihov uspeh koji su napravili kao treneri. Šta su oni za tebe značili kao igrači? Ivković, Obradović, jer ti znaš da su oni igrali košarku? Dobro, Pešić, Tanjević. Odlično nabrajanje. Zbog toga Pešića i Obradovića, ako mogu da kažem, više cenim nego Ivkovića i Maljkovića. Oni su nekim nasilnim ili alhemičarskim putem došli uopšte do tih visina. Potpuno proporcionalno njihovom umeću, znanju, inteligenciji je napravljen uspeh. Eto kolektivan sport leči. Zato je on dobar. Jer deli 12 igrača plus treneri, svi su osvojili. Pa oni su uglavnom, kao košarkaši, sedeli na klupi i onda su malo bolje videli igru. Ne bi procenjivao, ne bi podcenjivao ni Pešića ni Obradovića. Pešić je bio izuzetno klupski igrač. Imao je to tu možda nesreću što moje malenkost igralo u isto vreme. Jesi ti Pešiću bio idol kao igrač? Ne znam, to bi trebalo njega da pitaš. Ili te mrzeo? Ne, mrzeo me nije sigurno. Ne verujem da sam mu bio idol, jer i njemu je morao da bude idol, Basin, Đerđa i ostali. I Obradović bio reprezentativac. Nema veze kako. Da li u levu stranu dribla desnom rukom, da se svi smeju, ali je bio reprezentativac Jugoslavije. I ja to jako poštujem. I bio je playmaker. Maljković je bio, čistio je slačionice. Zašto ovako grubo? Zato što nije, ovo je čisto lično, ali sve je istinito. Ne smiješ da budeš ličan, a da nije istinito. Ivković bio jedan mangup sa krsta. Golubar. To si ti rekao. Ja Obradovića dovodim u Partizan da bude igrač. I ja mu potpuno menjam karijeru. Iz Čačka ka Partizanu. Isto su se smejali. Ona trojica koju sam spominjao. Šta će mi on? Pa zato što imam Đorđevića koji je mlad, a treba mi iskusan. Pa spor je ovo ono, pa to treba. Treba mi opstrukcija kad vodimo, da sadržimo loptu. Kao nekad Kula Čimović, daj mu loptu i završena utakmica. Tako da smatram da sam za Obradovića učinio ključnu stvar u životu. Ali izgleda da je on jedan od onih koji ima selektivnu amneziju. Da kad je došao na prvi trening Partizana, rekao kakva sreća u životu, da ti idol bude trener. Gde se to sve izgubilo da danas ne govorimo i to odavno? A je govoriš sa Ivkovića? Ne govorim. Je govoriš sa Maljkovića? Ne govorim. Svi oni imaju jedan NZS, najniži zajednički sadržatelj, u mom životu. Da ne postoji pošten čovjek, a sa kojim ne govorim. Ali ne bih koristio priliku da sad ja o njima pričam kakvi su ljudi. Samo znam šta sam učinio sa njima, pa kako je moguće da ne govorimo kad treba da budem slavljen. Taj Božidar Maljković nikad ne bi u životu video Jugoplastiku da nije bilo mene. A to ima više svedoka da potvrde. Kako ti vraća? Pa vraća ti što želi da zaboravi, da se distancira, jer zna da sam ja svedok njegovih slabosti, kao uopšte u životu. Pa znači, to je potpuno normalno. Ti ne govoriš jedino sa ljudima koje si stvorio i kojima si pomogao. Apsolutno, si jako, jako blizu. Neću da kažem stvorio. Neću, grubo mi je to. Jer oni bi želeli da menjaju istoriju i da zaborave. Ali nemoguće je. Kad ja sam stariji, ja sam prvo postojao, pa oni. Moko, šta možda kažeš o svom sinu Zvezdanu Slavniću? O sinu mogu da pričam samo
kao sin. I on izašao konačno iz zatvora? Pa davno. On je davno, moj sin ima 38 godina, tako da 76, 39 će već da uđe. Toliko je ispričano stvari. Ni za jednu nisam bio da mi je bilo neprijatno u smislu zato što je moj sin. Da li je Zvezdan hteo da bude veći mangu po svog oca? Pa ja bih voleo da je to hteo. I stalno sam govorio o razliku između mangupa i barabe. Međutim, svako je kovač svoje sreće, svako ima prava na svoj život da ga iskoristi onako kako smatra. U svakom slučaju, taj odnos oca i sina neće se nikad promeniti, a sve ostalo je prošlost. Kako si primio vest da jedne noći tvoj sin Zvezdan ubio nekog momka ispred lokala, četiri sobe, svađajući se oko Ksenije Pajčin? Ko ti to javio? Nema veze Ksenija Pajčin. Živeo je u godinama velikih promena u našem gradu, zemlji. Na njemu se osetio žig 90-ih. Opšte propasti. Apsolutno, apsolutno. Nesreće iako, koja je bila svuda oko nas. Apsolutno. Iako ja ne opravdavam. Jer u isto vreme su postojali deca i Vukovci, i odlikaši, i sve ostalo. Tako da, to što tebe sad interesuje, mene zaista više, ne što nemam volje, snage ili da mi je to teško da pričam. Jednostavno, to je vihor koje mnogo je odneo. Bitno je da li ima povratka. Nije važno da si nokautiran, važno je da li se brzo dižeš. Šta si ti Zvezdanu govorio? Pa naravno, kao i svaki otac što je govorio svom sinu. Zvezdan je jako lako podneo slavu svog oca i po tom pitanju nije bilo nikakvih problema. Mislim da je mnogo veći talenat nego ja u sportu, ali šta je on rođen sa srčanom manom mu nije to dozvoljavalo, a ja kao... A šta je, on trenirao košarku, šta? Ništa on nije trenirao zvanično, zato što nije smeo da trenira zbog srčane mane, a ja kao normalan otac nisam imao bolesnu ambiciju da nešto izguram. Možda sam i pogrešio. Bolje si ga dao na sport? Naravno, ali kako kad su rekli da je to opasno po život. I naravno da mi ni tada završena priča. Hteo sam da ga odvučem, da bude uz mene, da postane trener, jer ima za to smisao kliker i obožava sport. Inače, sportista od glave do pete, isto, antialkoholičar, ne puši, ništa. A eto ti, taj vrtlog života ga je uveo na, bio je na pogrešnom mestu, u pogrešno vreme, sa pogrešnim ljudima. Ta priča je završena, to je slučajnost kao kad kolima nekoga ubiješ, ne želeći uopšte to da se desi, međutim imao je protivnika ispred sebe koji je bio namazan i sve ostalo, tako da uz svu tvoju želju ne bih više pričao o tome. Generacija koja je 70. osvojila svetsko prvenstvo u Ljubljani, pala je na olimpijadi. I onda dolazi ruska vladavina koju si srušio ti. Nisam srušio. Ja, kolektivni sport, mora da iznedri bar dvoje, troje, četvoro ili petoro dobri košarkaša. Jer onda ne bi bilo to strašna reprezentacija. Bilo bi strašni pojedinci. I na svetskom prvenstvu u Ljubljani nismo dobili Ruse. I tu smo izgubili. Samo je bio drugačiji sistem takmičenja, tako da smo već bili prvaci kad smo dobili Ameriku. Moram da kažem da ni u knjizi, ni u filmu ne spominju se tri rezerve, među kojima je bila i moja malenkost, što mi je bila velika čast. Ja sam bio do 10 dana pre početka svetskog prvenstva u Ljubljani na pripremama. Tako da tu je Žerevica video da sam dobar i zato me u narednim godinama nije ni uzimao. Moralo da se reši ko je gazda te reprezentacije? Pa ne, možda... Žerevica ili ti? Ne. Žerevica je za vas, košarkaše, bio veći od Tita, veći od Radnog Starešine, veći od najvećeg beogradskog mangupa. On je bio car. Ne, možda je on išao za onom, evo Moka je pokazao da je dobar, dajde tražimo ove koje još nisu pokazali. U tvojoj poslednjoj emisiji Ćirilica, Dragan Kapidžić je objasnio nešto o Žerevici i on je bio zaista ne znam kako, bog za tu njegovu generaciju 48. Ja sam izrod, ja sam 49.
a ovi su posle mlađi, Dalibor Kečanović i ostali, Delibašić, oni su svi mlađi. Ali iskreno, ako mene pitaš za Željevicu koji je teoretski mogao da mi upropaste ili uspori karijeru, međutim nije, jer kvalitet mora da dođe do izražaja, kad ga poredim sa roditeljima, direktorom škole i sa bilo kim, to su mala deca odnosno njega, kad kaže Željevica, to je zaista... On je bio takav autoritet. Strava još. Ali Novosel je dozvolio vama da igrate kako hoćete i zato ste bili i olimpijski pobednici i prvaci sveta i nebrojeno puta prvaci Evrope, gazili ste sve od reda, a ti si lider tog tima bio. Tri najbolja trenera svih vremena u Jugoslaviji, ex-Jugoslaviji, bio kako da smo se zvali, su Nikoli Željevica, Novosel. Najbolji od najboljih je Novosel. Naravno, mnogi se ne slažu sa mnom, jer uvijek kažu, pa čekaj, ovi Nikolić i Željevica su znali više. E, ja ih pitam, šta vi mene pitate? Ko je najbolji ili ko je najviše znao? Krešimir Ćosić je znao više nego oni svi zajedno. Jer on je studirao košarku, igrajući na Brigham Youngu u Americi. On je studirao košarku, njega je samo košarka interesovala. Stalno smo padali na tu poslednju prepreku Sovjetski savez. Novosel je došao i shvatio je formulu. Koliko ste puta vi Ruse pobedili? 11. 11 ne lakše ti jedan vidaš koliko puta ste izgubili. Koliko puta? Jednom. Jednom izgubili, 11 puta pobedili. Rusi su o tebi pričali bajke. Postoji ko zna koliko anegdota šta su Rusi govorili o tebi. Moj ceo košarkaški, a možda i privatni život je anegdota. To je dujutro do uveče. Malo bi ti ispravio opet što se tiče pohvala Rusa prema meni. To se delilo bar na 4 dela. Ćosić, Kićanović, Dalipagić su neminovni u bilo kojoj priči. Tu se još dodaju i par Hrvata. Što kažem par Hrvata, nevezano za nacionalnost. Ja sam jugoslovenski vaspitan. Pre svega Jerkov, Šolman, Jelovac i ovi stariji, tu je bio i Rato Tvrdić. Ja govorim sa onima sa kojima sam ja igrao. Plus, tu će doći i Radovanović, doći će pokojni Žižić. To su igrači koji su vredeli. Jednostavno, Radovanović je završio u postavi na olimpijadi u Moskvi, gde je jedina zlatna medalja sa ovih prostora. Tako da, ne bi bilo fair da te komplimente koje sam ja dobio od strane Rusa, ne kažem da nisu u isto vreme dobijali i moji saigrači, bez kojih praktično svi mi pojedinačno bi bili manje vredni. Zato što smo bili verovatno i pojedinačno vredni i kad se to uklopi u kolektiv sa jednim Šmekerom trenerom, onda se da rezultat koja jedna mala zemlja od 22 miliona nije zaslužila proporcionalno drugim sferama gde ti u svojim emisijama vrlo često i pričaš i mnogi su to i rekli i kad je Bilogrlić bio gost je rekao zašto su 90 najbolje? Zato što su to ljudi koji su iz 80-ih pa smo zato lepše živeli. Mi nismo lepše živeli. To je sramotno koliko smo bolje živeli. Šta su Rusi govorili? Pa Rusi jednostavno nisu imali tu formulu da pronađu kako da nas pobede. Oni nisu imali neku protiv raketu? Pa oni su imali teško oružje i stravične igrače. Pre svega od Kačenka, koji je bio visok 2,20 i nešto sa 150 kila, do Belova, Sergeja i Aleksandra. Sergej Belov, možda najbolji napadač svih vremena. Aleksandar Belov. I sad tu ima ih koliko hoćeš, Dešković, Miškin, Korkija. Strahovito jaka reprezentacija. Ali i fizički spremna, ali izgleda ona um caruje, snaga hlade valja. Kako su Rusi primili kad si ti počeo s Kićom da igraš odbojku protiv njih? Ta scena je i dalje najveći hit na YouTube-u. To je jedan kolektivni zanos, nacionalni ponos ondašnje Jugoslavije. Po toj sceni se ta zemlja i pamti. Ti si možda sentimentalno vezan, jesi blizak moje generaciji, ali iskreno to je istina. Pa znaš kako, nije to teško da dođeš do toga kad imaš zvrka. Kao što sam ja. To jeste spontano. To ništa nije... Ne, vi ste njih već zgazili. Nismišljeno. I ti si hteo da ih poniziš. Ne. Ja ću ti samo spomenuti 76. U Montrealu ja završavam u bolnici i gledam
na televiziji finale protiv Amerikanaca, gde Amerikanci idu oko svog reketa, pet crnaca, igraju ono kao indijanska vatra. Ja sam gledao, nije mi smetalo. Zašto? Zato što nisu uključili protivnika u svoje slavlje. To je jako bitno. Kićanović i ja igrali smo odbojku, nismo uključili nijednog Rusa. Nismo nikome proturili loptu kroz noge. Ja u karijeri nisam proturio loptu kroz noge. Više, Jan Rakočević, koji je igrao sa mnom 100 puta, proturio nekome. Tako da ta odbojka je došla kao crescendo nekog zadovoljstva. Ja sam to teo da ponovimo u Montrealu, 4 godine kasnije, pardon, 3 godine kasnije u Moskvi, da odigramo glavomet. Da si glavom dobro? Da, kako ne. Ali 11 sekundi pre kraja Meningin je povredio Kiću. Ali i dalje ideja kod mene važi. Ali samo treba da dobijem loptu. E, nisu hteli da mi daju loptu. Valjda je mnogo bilo da je to taj šampionat bio upamćen po toj odbojci, pa bi sad bilo mnogo da bude upamćen i po glavometu. A kako je došlo do te odbojke? Kraj je utakmice, suštinski vodimo 10-11 razlike. Jedan od poslednjih napada. Mi smo krenuli napad. Niko nam ne prilazi. Aha, upali mi se fenjer, ne prilazite? Dobro, onda priđem Kić i počnemo da igramo odbojku. Naravno, on me prihvati. Čačanin voli te stvari. I krajnje spontano. Jer zato i jeste lepo. Kako se reagovali protivnički igrač? Ništa. Pa videli ste snimak, ništa. Oni su samo gledali u čudu. I oni su gledali odbojku. Ništa, mi smo morali... Publika isto gledala odbojku. Publika u delirijumu ustala, Liež, Belgija baš nije mnogo atraktivna po pitanju s temperamenta i tako dalje. Međutim, tu je bilo 2-3 hiljade ljudi iz Jugoslavije došlo. Tako da imala šta. Ima tu jedan drugi detalj gde sam pred sam kraj, bukvalno, se obratio jednom novinaru. Špeletić se zove. Krešo Špeletić iz Sportskih novosti. Iš, sve znaš. Napisuje članak, zlo duh se zove Slavnić. Da u reputaciji mogu da igraju samo oni koji su meni bliski, koje ja volim, koji pričaju o kolima, devojkama i tako dalje. Onda sam ja rekao da nemamo šanse uzmemo medalju. Onda sam u improvizornom studiju, pre tog finala, mnogo ranije ja sam rekao, mi ćemo biti sigurno prvaci Evrope, a gospodin Špeletić nek se spremi. I ja ću staviti košarku ako ne budemo prvaci, a on, ako budemo prvi, nek se spremi da ide peške od Liježa do Zagreba. I to sam onda rekao tih poslednjih 15 sekundi kada sam se okrenuo. Čekaj, utakmica traje ti njemu? Traje utakmica, ništa, ja se okrenem samo tamo, rekao, ajde polako, spremaj. Da kreni prema zadnje. Spreni, vidiš da je kraj. A kako on rekao? Pa ništa, bio onako posramljen, jer me je strašno pogrešno procenio. Ja inače važim za vrlo lojalnog druga. Ti si bio spreman da u finalu olimpijade u Moskvi glavom se dodaješ sa Kićanovićem? Isto kao što je bilo odbojka, samo glavomet. A jeste se dogovorili bili? Idealno. A ne. Ne, ne. A jeste vi oko bilo čega dogovarali? Ne, ne. Mi smo se na pogled. Vi ste kapirali Jandro. On, Ćosić i ja smo na pogled se vatali, tako da imali smo tu, posebno tu, s kim sam apsolutno najbolje sarađivo, to je Mirza Delibašić. On je izuzetno inteligentan bio i nismo ni morali. Znači nikakva zavera pre... Ne, kakva zavera. Pa nema tu... Pa ne razmišljamo mi o tome. To je osjećaj, intuicija i momenta. Jeste, pa to je spontano. Kao kad ti imaš neko pitanje u tvojoj emisiji koje obeleži tu emisiju i izvučeš ga iz malog mozga, što bi rekli. Šta se dešavao u toj famoznoj svlačionici na olimpijadi u Montrealu 76. godine? Gubili smo Italijana, iako smo unapred bili viđeni kao pobednici. Zatvorila se vrata svlačionice. Niko... Neće, evo, prošlo je toliko decenije da kaže šta si ti rekao i Kićanoviću i Praji. Šta se dešava u svlačionici iz koje ste vi izašli kao iz katapulta i pobedili Italijane sa tvojim poslednjim šutom? Mi smo gubili do Italijana sa 16 razlike na poluvremenu. Imali smo jednu diskusiju u svlačionici, za mene svlačionica crkva. Odatle ne sme ništa da izađe nikada. Sve imamo prava jedan drugom da kažemo tu, samo tu i nikad više i nigde. I ja sam se zarekao da nikad neću reći šta se desilo. Vi novinari imali ste milijardu šansi da pitate druge. Pa zašto ti drugi nisu rekli šta se desilo?
Još jednom je pobedila krilatica zbog koje smo inače mi dominirali. A ona je vrlo prosta. Imali smo ekstremno visok procenat tolerancije između sebe. Tačka. Kad se na to doda kvalitet, zato postaješ olimpijski šampion. Kad ste izašli iz svlačionice, to je bio drugi tim. Pojedini igrače su bili malo nervozni. Zbog toga su Italijani vodili 16 razlike, inače mi to jedemo za doručak. Ima jedna fina pred Liež, polufinale, a mi prethodno igramo sa Česima. I Česi nas dobiju. Dolazimo u hotel i mi se svi smijemo, a Česi čudi što se smijemo kada su nas dobili. I ima čuveni igrač Brabanec, najbolji njihov igrač, pita mene, pa Moko, kako vi izgubili ste? Rekao, vidi, znaš zašto se smijem? Sutra vi idete na Ruse u polufinalu, izgubit ćete 30 razlike, a mi idemo na Italijane, dobit ćemo 30. I mi smo dobili 32, a oni su izgubili 30. To su interesantne stvari. Zato jesmo imali tu privilegiju da jedan drugom smemo da kažemo sve što mislimo za dobrobit rezultata. Šta sam ja rekao? Na koji način? Kome? Žao mi je zaista. To ni moja žena danas ne zna. Onda možda zamisliš koliko sam ja iskren, koliko sam odan i koliko kad dam reč da nema šanse se pogazi. Kako ste pobedili Italijane u toj? Pa dobro, ne veze, mi smo se lepo stabilizovali i to je, razlika je padala, što je morala da pada. Sport jeste interesantan, što ne mora uvijek da pobedi bolji. Zato i jeste interesantan. U suprotnom, kladionice bi bile zatvorene. Jer bi svi stavljali na favorite i favorite većinom dobijaju. A u posljednoj sekundi, pa to se Italijani desilo. Su vodili. Kića, Praja, niko nije smeo da puca. Na kraju su dali tebi da odluči. Nije tako, to imam posla. Ja sam tako kao gledalac. Dobro, meni je drago. Ja nikad neću umreti od skromnosti, ali do dan današnjeg dana, do ovog trenutka, ako mi neko bude dao neki materijal, video, audi i bilo koji pisani dokument, da ja govorim u prvom padežu o sebi, ja ću priznati onda da sam neskroman. Zašto Kića nije pucao nego dao tebi? Pa zato što je prosto. Poslednji napad je bio. Naravno, ni tu nismo mi imali strogo određeno ko će da bude. Znao sam da malo da prođe vreme i pravit će se neka blokada da li za Kićanovića, da li Pagića, da li za Ćosića. To ću ja da vidim, pošto je kod mene lopta. To je u redu, tako i treba. Kod playmakera je lopta da vidi i da pronađe najbolje rešenje. 7-8 sekundi pre kraja ja sam dodao Kići. Kića je krenuo na ulaz. Moj igrač koji je mene čuo, Marcorati, čuveni, ga je zatvorio. To mu je bila najveća greška života. Zatvorio me, Kića nije imao šta. Mora meni da da, ja sam morao da šutnem 2 sekunde pre kraja. Dajem koš. Ja sam to rekao tada i čorava koka ubode zrno. Dođe red i na mene da ja rešim utakmicu. E sad tu ima detalj, sad oni svi skaču na mene. Mislio sam da ću se ugušim, u bukvalnom smislu te reči. Georgijevski me spaso, razgrnuo ih je. Već nisam znao gde sam od tog slavlja. To je bio srećan kraj. Posle utakmice sam rekao, Kići, nemoj to više u životu da se desi, polomit ću te i rekao, živog. Mi daješ loptu posle 2 sekunde, pa šta da radim, kad moram da šutim. Taj tvoj šut je ušao u legendu kao i onaj šut Saveta Đorđevića u finalu Kupa šampiona u Istanbulu protiv Juventuda. To su te mitske situacije koje se pamte. To se rađa, lider se rađa. Imaš onu stvar ili nemaš, imaš više ili manje. Hrabrost, inteligencija. Zato se ti igrači i razlikuju od onih koji su jako dobri. Od odličnih. A zato su oni najbolji. Jesi ti bio mozak te reprezentacije? Ja sam bio vođa i organizator. A sad, da li sam bio mozak? Ti si bio tada najveći beogradski mangup koji je te provincijalce koji su dolazili da budu svetski šampioni učio tom beogradskom šmeku. Kako je to izgledalo? Mislim, meni je drago što si to rekao i to mi je milo što je tako, jer ispostavit će se u reprezentaciji Kićanović, Čačak, Dalipagić, Mostar, ovi najbliži. Meni, ti si lepo rekao jedan puta,
pošto si iz Gornjeg Milanovca, kad si došao u Beograd da osvajaš taj Beograd, da si imao puno problema sa Beograđanima, da ih pobediš. A ja ću samo ti se nadovežem da kad si ih pobedio, a jesi, Kečanovića sam upoznao još pre njegovog dolaska u Beograd, jer treba da dođe u Zvezdu. I na tim prvim pripremama zajedničkim, 73. u Zadru, celu noć sam vozio preko Karlobaga i ne znam nija šta, povraćao sam sve vreme. Gdje je taj Karlobag o kome govori Vojislav Šešelj? Niko ne zna gdje se to nalazi. Pa dobro, to je ovaj Plitvička jezera i tamo ovaj posle, mi smo išli sa Plitvičke jezera ovaj putem, kolima. Kapičić i ja, posle završetka priprema, smo išli za Beograd i pravo smo ovaj, došli na sajam, pošto je Kečanović bio zvezdaš, mi smo želili da bude u Zvezdi i došli smo, na žalost, Gec, tadašnji predsjednik, pokojni Gec, veliki igrač, veliki čovjek, nije procenio da je Kečanović to zlato. On je rekao da imamo Simonovića, Kapičića, Sarjanovića. Nije znao da će Kića biti nova zvezda. A mi smo to znali, iako smo bili mnogo mlađi. Pogotovo ja sam igrao sa njim, vidio sam odmah o čemu se radi. I nažalost nisu se dogovorili za uslove koji su bili, ba to je jedna kola i ne znam, neka kinta, smešno, suštinski. Otiše u Partizan i tako se stvara istorija Partizana. Možda bi mnogo bilo da su došli i on i Dalipagić. I Dalipagić smo imali. I tu je pogrešna bila procena. Išli smo u Mostar da igramo ovaj turnir samo zbog njega. Mene su pitali, je li šta kaže za njega? Preko vidi, nisam ga mnogo primetio, ali ako Partizan ga juri, a tu je bio Siske Čolović, koji je bio jedan od najboljih sportskih radnika ikada, što ja znam, ako ga oni jure, mora da je dobar. Uzmite ga. I tu smo pogrešno procenili. Tako da smo sebi samo otežali, jednom 5-6 titula smo manje uzeli nego što smo trebali. Da li si ti Kiću i Praju vodio da upoznaju Beograd? Nisam ih tako vodio, naravno. Ti si njih za ruku odveo po klubovima, po noćnim lokalima, kafićima. Objasnio si im šta je to Beograd. Pa dobro, to su bile te čulene anegdote kad provincijalac dođe da ga ne udari struja na tramvajske šine. Naravno da to su bile šale. Oni su meni vrlo brzo postale kolege i saigrači iz reprezentacije i ja sam želeo svim srcem da im pomogne na bilo koji način, iako je bilo puno otpora od takozvanih beogradskih fićfirića. To su ti koji se razlikuju. Pogotovo mi koji smo blizu Dorćolu, mi se razlikujemo od tih razmaženih beogradskih. Kad bi imali prefiks mangup, to bi bilo pozitivno. Nego, a to odakle su fićfirići sa Dedinja? Iz raznih krajeva, ali obično roditelji su bili intelektualci. Ili neke budže. Jeste, budže, pa ajde da ih tako, da li su bili Skorovići ili koji bi mi epitet dali, eto, ne bi želeo da vređam. I zato su se meni sviđali ti provincijalci koji su imali kvalitet, imali su meni zaštitnika. Ti si im otvorio oči u Beogradu. Pa dobro, ne, ja ne bi tako, mislim, pa zaista. Pa gdje si Kiću prvo odveo? Ajde, pa dobro, KPZ je bio kultno mesto i mi smo se družili sa, sa ženama, devojkama. Malte ne, posle svake utakmice naše tog derbija, mi smo bili zajedno na večeri. Što pokazuje jedan zdrav rivalitet između Zvezde i Partizana. Ne kao danas. Sve što je zajedno na večeru poslu? Da, bez obzira ko je dobio. To mi se strašilo. To je sad nezabelo. Nezamislivo. Tu se desilo i u tom velikom derbiju, da sam ja naravno smislio, kad kažem naravno, ne mislim da drugi to ne smišljaju, ali nekako moje ideje su brzo isplivale, da za vreme utakmice ja sam dodao Kića, on mi je vratio, pa sam nastavio napad. To su posle ponavljali Boban Petrović sa Draženom i tako dalje, to su sve bile replike. Tako da odmah dođe, da sve stavimo na svoje mesto ko je bio rodonačelnik nečega. Iako ste protivnici u derbiju, vi jedan drugom dodajete. Ja sam njemu dodao loptu, on mi je vratio, ja sam krenuo napad i obrnuto. Tako da to je za vreme, nisu ni shvatili. Nisu mogli da veruju šta vi radite. Da, da. Ali, pre utakmice, ja mu kažem, odmah da ti kažem, sad će da vidiš kako Musa dere jarca. Tako ti kažeš, Kiću? Da, odmah, da zna, jer njega je zaista bilo izuzetno teško čuvati. A ja sam bio zadužen za te, iako to nije bilo fair, nije bilo korektno. Treba da čuva kec na keca, playmaker, playmaker, dvojka na dvojku, trojka na trojku. Međutim, ja i u reprezentaciji sam dobijao zadatke da čuvam sve najbolje igrače sveta. To mi je bila čast, ali nije baš bilo fair. Čekaj, ti si tad čuvao Kićanović i davao mu loptu. Pa dobro, to je
samo taj jedan napad, da pokažemo neku prisnost. A kako su oni ponašali u Beogradu, ti provincijalci? Vrlo skromno, stidljivo, i on i Dalipagić, pričamo o tim svetskim zvezdama. Imao sam ja u zvezi Simonovića, Vučinića, Simonović, Kraljevo, Vučinić, isto Mostar. Bili su dosta skromni. Izuzetno skromni i što se mene tiče, u meni su imali uvek podršku, nikada omalovažavanje, jer to su bili moje kolege po sportu. I ja sam ih više ili manje cenio proporcionalno njihovom kvalitetu. Pa skićo sam bio prsti nokat, što bi se reklo, proglašavali su nas najboljim bekovskim parom na svetu, što mi je opet bilo, naravno, drago. On je jedan od dvojice kod kojeg sam spavao van Beograda. On je bio u Pezaru, drugi je Jelovac u Ljubljani. Tako da i to govori o našoj prisnosti i ljubavi. Naravno, danas od toga nema ništa. To je, valjda, tako je život. Kakve ste udosti zajedno radili, van terena. Mi znamo ono što je bilo u direktnom prenosu. Da, ludosti su bile od ujutru do uveče, kako ustanemo. Kako se provodi i ubija vreme između treninga, između ručka, između večere i posle večere. To je bio specijalni provod posle večere. To je sve, govorim, za vreme Novosela. Kud ste vi išli? Pa prvo Kockarnica, to je bilo najomiljenije mesto. Gde ste išli u Kockarnicu? Pa gde se nalazimo, u kog gradu. Naprimer, Edinburg je bio svako veče. Porto Riko svako veče na prvom spratu. Je bila Kockarnica u hotelu. Šta vi igrate na svetskom prvenstvu, idete u Kockarnicu? Pa ne, pa to je obavezno. Bez toga nema ništa. Na treningu i na utakmici upravo ti koji su tu u Kockarnici, a to je pod broj 1 Delibašić, obožavao je kocku, sve vrste. Kećanović, manje Dalipagić, posle Radovanović, smo uvijek bili najangažovaniji. Je vama Novosel davao da idete u Kockarnicu? Ništa on ne pita. Spavanje je u 12. Vi ste zvanični u karantinu. Ne, nije karantin. Da, gledalci ne bi pogrešno shvatili. Biću možda malo grub prema fudbalerima, sa kojima sam inače od generacije Zvezde, od Miljana Miljanića, bio grlo i duša. Oni su često znali u samom karantinu da se napiju i da beže iz karantina, što je zaista svinski. Jer to ti učini da ti skrati karijeru i da ne možeš da budeš skoncentrisan i dobar sutradan na utakmici. To je prirodno. To alkohol oduzima. Što se tiče našeg bitisanja u reprezentaciji, mi smo se tako praznili, možda su neki od njih na taj način i tremu pokušavali da eliminišu, ja je nisam imao i često sam se pitao kako je moguće, jer moguće sam toliko glup da se ničega ne plašim. Vi ste u Kockarnici trenirali hazardne igre koje su vam bile potrebne sutrada na terenu. Nije, može tako se kaže. Mirza je bio specijalan za blackjack, ja za rulet i koliko Mirza uzme na blackjacku, toliko ja izgubim na ruletu. Tako da je to bilo cirkularno. Šta je Kića igrao? Isto rulet. Pa samo dve stvari u Kockarnicu mogli da igramo. Zaboravio sam Jelovca, on je obožavao Kockarnicu. Tu nema mnogo vremena ni prostora da bi mnogo izgubili i da bi mnogo dobili. Jer u suštini mi nismo kockari, mi smo hazarderi bili. To kratko, niti je tu bilo ulog velik, niti je bilo puno vremena da bi izgubili. Ja i moje vreme 70-ih i sredina 80-ih obeležio je letovanje u Maestralu Miločer i Kockarnice. Leti sam davao sebi tu odušku da za jednu skromniju sumu novca sebe zadovoljim i častim tu godinu koju sam sigurno nešto osvojio. Vi ste igrali i za vreme svetskog prvenstva po kazinima. To je čisto da razmislite mozak za sutra. Jest. Da skinete mrak. Apsolutno se slažem. Da vidite da li imate sreće, šta će biti sutra. Mi smo, na primjer, bili... Bolje u Kockarnicu što ste išli nego kod neke vračare ili kod... Ili negde drugde... Ili u javnu kuću. Jeste išli u javne kuće? Ja imam ženu u 90. godine, drugu ženu.
Tako da ja bi smeo da pričam sve što se desilo do 90. Moj život inače pobedio do 90. i od 90. Do 90. smeš da pričaš sve? Sve. I javne kuće? Ja to smem da pričam, ali nije fair, jer mnogi moji drugovi se nisu razveli. Tako da, ostaće tabu tema zbog njih, a što se tiče mene, ja bi smeo sve da pričam. Ima ko je bio zadužen za 2-3 stvari. Da. Nažalost, bio sam ja za sve te stvari. Čekaj, ti si bio zadužen samo da kažem, do kockarnice i javne kuće? To ste i rekao. Do 90. Da. Mogu da pričam sve. Priča sve. A od 90. do sad, nemam šta da krijem. Jer tada postoji samo jedna žena za mene. To je moja žena Jelena. Da, ali priča ovo šta je bilo ranije, te javne kuće. Gde ste voli? Što voliš, da. Čekaj, da li ste vi u Portoriku loše prošli jer ste volili čokoladne? Nismo prošli loše. Nažalost, takav je sistem takmičenja bili. Mi smo dobili, Ruse izgubili svoj Amerikanac, a Amerikanci izgubili od Rusa. I u tom krugu mi smo srebrni. Mi imamo jako mali broj srebra, a srebro je tuga. Gle, apsurda. Utešno. Gle, apsurda, srebro, drugi na svetu. Olimpijske igre. Za vas je to bilo poraz. Tuga, zato što je, znači, izgubio se finale. Ali nikad nismo izgubili zbog spoljnih faktora. Zbog nediscipline, zbog nesportskog života. Ne volim ovo da pokažem. Malo nas je pilo, jer alkohol je ubitačan. Jesi ti pio? Nikada. Antialkoholičar, zaista. Kića je pio. Ne znam ja šta ti znaš. Tako da će se desiti da nikad nismo izgubili od slabijeg. Što nam je ipak bilo milo da se ne kajemo. Kad god smo izgubili, izgubili smo dječak. Da li ste se vi nekad pobili u reprezentaciji? Između sebe? Da. Klasične tuče nije bilo, bilo je nervoze, puno smo zajedno. 2-3 meseca smo zajedno, od ujutru do uveče. Ali rekao sam ti da ta tolerancija između nas nas je dovela. Jesi s Kićom nekad posvađa? Da. Ja sam jednom. Oko čega? Bio jedan vrlo nezgodan i neprijatan sastanak u Porto San Giorgio na turniru. Bio trener Raca Nikolić. Na tom sastanku je bio pomoćni trener Boša Tanjević, jedan od viđenijih naših trenera, ali izgleda da dečko pomeša uloge. Šta mu je ulogu u reprezentaciji? I osvoje neku paljbu na mene, kritički, što smo izgubili protiv Italije. Mislim, nas baš bilo briga da će izgubimo Italije na turniju kad ih bijemo, da ih odoćemo i kad oćemo. Zaista. I na tom sastanku Kićanović nije bio malo korektan prema Ćosiću i ja sam tu malo onda eksplodirao i stavio ga na mesto koje mu i pripada. A posle? Pošto sam spavao kod njega u Kazerti, kod njega u Pezaru, prilikom mog povratka iz Kazerte 83. gde sam praktično završio karijeru upravo zbog Tanjevića, zbog jednog nekorektnog odnosa prema meni, ali dobro, sad to nije važno. Tako da, nikada. A ko je vaš bio najveći mangupuk van terena? Kićanović nije uključen u samu radnju nečega. Tu je više Delibašić. Međutim, uvek su bili asistenti. I Radovanović je bio tu malo kasnije kad je došao. Kić je bio miran. Izuzetno miran i on i Praja. Ali voleo je fazone i štosevi i tako dalje. Nismo mi mnogo pravili između sebe. Verovatno da smo se voleli. Ako smo imali, to su većinom večernji časovi. I imaš trening od 10 do 12, ručak u 1, odmor, trening od 6 do 8 i onda kreće. Sladak život. Jeste u neku ruku. Jeste, ali koji nije nikako uticao na formu i kondiciju koju smo trebali da imamo sutradan. Mi smo na pripremu u Kranjskoj Gori. Kad se završi trening, mi imamo sat i 15-20 minuta do 12, do spavanja. Mirza i ja sigurno, ali sad da će da bude sa nama Kića, Praja ili možda još neko Peti ili Jelovac, idemo za Felden Casino. Felden Casino 35 minuta, Kranjska Gora, Felden Casino. 35, nazad 110. Imamo još 20-25 minuta, samo možda igramo. Odemo, bacimo 5-6 puta, mora iznajmimo sa koje. Tako da je tako isto bilo u Endiburgu, u Kraljinskom klubu smo igrali, a mora se iznajmiti sa koji. Onda smo skidali od novinara. Pre odlaska, da nam daju sa koje. Skinete trenerke. Ne moraš, pa mora budeš obučen. Tako da to nam je bio jedan od najlepših ambijenata
kockarnica. Inače, kockarnica, kao sama, tako će upoznati Arkana, ima svoj miris i ukus. Čak i ako ne igraš. Jer to je galerija likova. Kao i svih filmova. Što je prilika, imalo priliku da vidi gledalci. Tako da ona nam je bila česta. Da li je Mirza Derbišić pio kao što se priča? To je generacija koju ja nikad neću zaboraviti. Po mom moralu ne smijem da negiram nešto što je istina. Ja na tvoje pitanje nisam razumeo ili nisam dobro čuo. Idemo dalje. Je njemu piće smetalo u igri? Ne. Pa evidentno, ako je to istina, vidjeli ste da nije. Mirza je jedan specifičan biser koji je svima nama bilo žao zašto ne igra više. On je bio praktično šest igrač. Ali imao je takvog monstruma ispred sebe da je to zaista bilo teško. Je on mrzeo Kićanović? On nikada. On je bio čovjek plemenitog srca. Zato smo se i voleli. Bili smo i cimeri, bilo je plakanja, tuge, plakanja od sreće. Tako da vrlo, vrlo, vrlo koloritna grupa ljudi, jedno 6, 7, 10 godina, plus dodatke sa strane. I ovdje nije u pitanju razotkrivanje nečega. A imaš za Mirzu neku anegdotu? Sedimo za ručkom i imamo supu. Neću da odam ime. Ona se služi u časama od keramike. I ona se služi hladna. I samo se pogledamo Mirza ja, ali i uvati pre mene. Inače smo ga zvali pospani. Stalno je bio pospan. Od noćnog života. Tako im faca. Ma ne, nije, ma nije noćno takav. Ej, što insistiraš na noćni život. I Mirza počne da srče kao da je vruća. I nažalost, Kićanović se prvi primi i počne i onda srče. Međutim, to je supa ladna. Ja sam u šali rekao da sam napisao knjigu od 1000 reči mojih. I jedna od njih je bila Igor. Vidimo strašnu devojku, lepu. Mi kažemo Stravinski. Strava, koliko je lepo. Onda samo kažemo Igor. Sad smo strani, nije ni Igor Stravinski, nego samo Igor. I sad, eto, sad bilo šta da se desi u tom fazonu. Mirza samo kaže, care, izvinjavam se, moram da kažem da su me zvali u reprezentaciji car. Skromno, pa šta? Pa nije, realno, ne. Oni su to izabrali, nisi ti, šta? Pošteno, pošteno, tako da, samo kaže, care, Igor čist, rekao, jest. Tako da smo, funkcionisali smo na pogled. Možeš slobodno govoriš o devojkama u tim pre-90. Pa mogu o sebi, ali ne o njima. Ali o sebi je glupo da pričam, tako da, Pričam onda o njima. E pa ne. Koga su devojke od vas najviše vole? Da raščistimo prvo devojke kojima smo mi bili interesantni i simpatični od današnjih sponzoruša. To je jako važno. Moje doba bilo je doba žurki. Po stanovima su se pravile žurke. Većinom bogatiji su zvali u svoje stanove. I lepe devojke, uopšte devojke 70-ih, košarka je od 70-ih svjetskog prvenstva, ušla u sve domove, bilo je in dolaziti na utakmice. Najlepše Beograđanke su bile na utakmice. Apsolutno. I to je bila mala revija. A da ste vi, dok igrate košarku, da ste vi gledali ko se... Ja sam gledao i... Voziš loptu i gledaš koja je najlepša cica u publici. Mislim da to nije ništa ružno, mislim da je simpatično da kažem da je, na primjer, tako se Kapičić upoznao sa svojom sadašnjom ženom. Moj, inače, 2 puta kum. Pa, šta da radim kad sam imao pregled igre? Čekaj, ti si imao pregled igre i ko sedi pored terena? Naravno. Ko je devojka dovodio da sede u prvom? Ne, to je poenta priča. Niko nije dovodio. Dolazili su same. Grupice su same dolazile, volele su, kažem, to je već bilo mesto gdje su viđeniji svet i poznatiji svet počeo da dolazi. U tvojim emisiji, a ti si spomenuo baš pre neki dan, Jack Nicholson, prvi red, divac, tako dalje i to. To je i u svetu, tako. I u Hollywoodu da je tako, što ne bi bilo u Beogradu. Apsolutno. I kad sam ti rekao da samo veliki poštuje velike, i to će ti se pokazati. Tako da i kod nas dolaze, na primjer, od prapočetka moga, Branko Pešić, na primjer, nije propuštao nijednu utakmicu. Vi ste spomenuli i Ivo Andrića.
Kapičić nije to baš najbolje objasnio u smislu zašto dolazi Ivo Andić. Ivo Andić je isključivo dolazio zbog lepih košarkašica. Nije ga interesuo. Ljubica Otašević. Jedna od tih što si ti rekao, ja sam od 63. Ona je već 61. Završila tako da ja skoro svaki dan leti sam imao priliku da popričam par rečenica sa Ivo Andrićem. O čemu si ti razgovarao sa Ivo Andrićem? Pa dobro, ja kao Mangupčić, evo vam se sviđa košarka. Ja ga pitam. Ne pitam ko vam se sviđa od košarkašica. To su sve moje drugarice bile. Ja sam od nekih mlađih, od nekih starijih, sa nekim istim. Jel' znao Ivo Andrić da se obrati tim košarkašicima? Ili je samo njih gledao? Ne, samo diskretno je gledao. Oni, sve su se mu se lepo javljali itd. itd. Ja ne mogu se setim kad je dobio Nobelovu nagradu, pošto ti sve znaš. 61. Znači, od 61. on je već bio Nobelovac kad je dolazio na Zvezdinu, kad sam ja počeo trenirati. Tako da, bila je svakome čast da se pozdravi sa njim. Koga si još upoznao tih velikana tog doba? Sve velikane koji su imali taj to bilo da vole i sport. Čak i Dobriša Ćosića. Njega sam video i u poslednjih godinama života kod frizera. Gde frizer... Kod Šobote? Jeste, bravo. Gde frizer pokušava da mu objasni ko sam, on kaže, šta ćeš ti da mi kažeš, kaže, taka legenda. Ko može da ne zna takvu legendu? A zašto ovo kažem? To je takav bio bistar pogled čoveka od 90 godina, blizu 90, da mi je kod mene potvrdilo zašto je bio veliki. Iako su svi rekli da je on trebao dobiti Nobelovu nagradu, a ne Ivo Andrić. U to se ne bi mešao. Jedno vreme čak i Goran Bregović je bio ljubav na tebe, jer su devojke više volele tebe nego njega, i on je čak tebe najavljivao na svom koncertu u Cavtatu. Kako je to bilo? Jako interesantno. 2010. u Gejtu u Parizu, vraćam se sa ženom iz Pariza i pravo na njega. Ajde, rekao, sad nećeš moći da pobegneš, odakle me znaš? Čuj, bolan, odakle te znam. Po ono malo mesto, kaže, pored Dubrovnika. Cavtat kaže, kad smo svirali u hotel Albatrosu. I šta je bilo? Pa kaže, imao sam čas da te najavim. Što se Moka Slavnić došao sluša nas. Svaka ti čast, rekao. On se setio. Evo, od reči do reči. Daj mi telefon da se čujemo, ja kajem vidi, već si prevazišao sebe. Daću ti telefon, znam da nećeš nikada nazvati, ali nema veze, izvuko si se. I tako se i desilo. A ti si bio prototip Beograđanina Mangupa tog doba. Čovjek kome bukvalno ništa nije bilo zabranjeno. Tebe su često zvali košarkaški šekularac. To je bio meni veliki kompliment, jer ja sam samo dva idola imao u životu. Jedan je bio Dragoslav Šekularac, drugo je Josip Đerđa. Šekularac je najpopularniji sportista do današnjeg dana, uključujući Novaka. Ikada na ovim prostorima, bilo kako da su se zvali. Jednom prilikom, od Kalemegdana do Albanije, smo 4 sata išli kroz Knez Mihajlovu. 4 sata kroz... 4 sata. Od 10 do 2. Od 10 prepodne do 2. Nismo mogli da prođemo. Naravno, ne zbog mene, nego zbog njega su svi stari. Šta se tu dešava? Pa ko je god da je video prišao, je tražio autogram, da mu nešto kaže, popriče, tako dalje. Ja sam bio sa njim inače opsednut. Jer kad sam imao 5 godina, otac me odveo na fudbalsku utakmicu Crvene zvezde, igrali su protiv Rijeke, ko danas se sećam. Ja nisam znao čak i ne govorio, znam seki. Nisam ni znao da kaže Šekularac. Šta je Šekularac govorio za tebe? Pa Šeki je mene voleo mnogo. On nije u fudbalu imao naslednika, nego tebe u košarci. Eto, možda tako da se kaže. Šeki ja do dan danas mnogi ne priznaju. Služeći se stereotipom, statističkim podacima ko je šta osvojio, tako ljude i rangiraju. Evo sad pričamo o sportu. Što za mene apsolutno nije ispravan reper. I često to kažem u emisijama gde gostujem, na primjer, za Duleta Savića. Igrao je 1 puta za reprezentaciju, a ušao je slogan Dule Savić, bio na filmu. Šta je važno? Šta je jedino bitno? Da obeležiš svoje vreme. Jednu epohu. Bravo. I tu je tačka. Onda pokušavaju da Šekularcu koliko je osvojio titula, koliko je igrao reprezentaciju i tako dalje. Pa to je zaista nebitno. Ako si takav genije. Za tu epohu su bili važni njegovi driblinzi,
njegovi skandali, bezobrazluci, jer je to slika Beograda tog doba. Tako si i ti obeležio. Meni je drago, ako sam bar malo ličio na njega po tom pitanju. Inače, mi ne ličimo van terena jedan na drugog. Mi ne ličimo po načinu, po ulogama u timu, ali svako poređenje sa njim meni izluđuje od zadovoljstva. A ti je rekao nešto Šeki ovako? Pa kako mi nije rekao, teo sam se upiškim od zadovoljstva. Sad glupo je da govorim. Šta ti je rekao Šeki? Mali, ako iko ikada bude mogao da mi ugrozi moju popularnost, to ćeš biti ti. Duzi Simonović je bio legenda Crvene zvezde, onda je posle olimpijade u Minhenu napustio košarku i postao ekstremista. Duci nije bio ekstremista, niti je napustio. On je posle te olimpijade u Minhenu, 72. posle dopingovanja Portorikanaca, održao svoju reč, iako je bilo glupo da neće da igra. Zato što su bili dopingovani, on je samo bio, više nije bio uzet za repstaciju. Došao je na Osel, smatrao da ima, nije video to u njemu. Igrački, potpuno neopravdano. Duci je bio strašan igrač. Mislim, zaista, ispred svog vremena. Ćosić, Kičanović, Dalipagić, Delibašić, Simunović. Zato i jesu ekstremno veliki, su ispred svog vremena. Imaš evergreen, znači od Daneua do današnjeg dana. I imaš lokalce. E zato se ti i razlikuju koji idu ispred vremena. Kako si bio s Ducijom? Izuzetno korektan, bekovski par smo, Duci i ja. Valjda bi on trebao da bude srećan u životu, jer ja sam njega hranio loptama, ne on mene. Inače, profili mog tipa igrača su svugde obožavani i cenjeni. Zašto? Zato što nismo potrošači. Potrošači su Kića, Braja. Ti što šutiraju, a njima treba neko daje municiju. Desilo se u tom trouglu Kapedžić, Simonović, Slavnić da će isplivati netrpeljivost između Simonovića i mene. Potpuno zamena teze. Suvremljivost postoji između Kapedžića i Simonovića, ako postoji, u Zvezdi. Jer su oni strelci. Ja sam stalno između. I desit će se apsurd, kulminacija Ducije Nemanja Živaca, da je na utakmici dao 35 poena, kaže da više sam davao lopte Kapedžiću nego njemu. Ali to nema veze. Trener nije imao onu stvar da uđe u slačionicu, podeli šamare svima nama i da budemo 5 puta prvaci ili 10 puta prvaci Jugoslavije za redom. O Duciju kao igraču, zaista, fenomen nad fenomenima. Privatno, kako se je ponašao prema tebi? Nema veze, mi nemamo privatno ništa zajedničko. Jeste svađali vas za njim? Ne, pa nema nikada. Ja se nisam družio sa njim. On je malo izigravao Gandija, baš ne u originalu, jer kad se Gandhi odedi bos i živi u kolibi, nemoj da voziš BMW, Barberi, kaput i tako dalje. Ali dobro, Duci je to voleo. On je bio predstavnik provincijalaca u Beogradu i branio je te neke stavove i tako dalje. Znači, rivalitet između njega i Kapedžića je pukao. Ja sam samo tu bio kolateralna šteta. Ti si bio kum sa Draganom Kapedžićem, najbolji prijatelj. Kako ste vi živeli, vas dvojice? Kad ste bili prijatelji i kad ste prestali da govorite? Od 63. kad smo zajedno počeli da igramo u Crvenoj zvezdi, inače već smo se znali godinu dana, prethodno smo se zajedno u školu Braća Ribar, stanovali smo 50 metara jedan od drugoga, on je ambasadorsko dete, inače njegovog oca sam obožavao više nego bilo koga, Kapedžića. Ja sam iz radničke familije, otac šofer, tako da tu nije baš govorilo o nekoj perspektivi našeg zajedničkog druženja. Međutim, sport nas je spojio. Dva put mi je bio kum iz oba dva braka koje sam, iz jednog kojeg sam imao i drugi koji imam. 15 godina smo zajedno igrali u Crvenoj zvezdi. Početkom 90-ih, kad sam se razveo, počeli smo da se udaljavamo. I govorite vas? Ne. Pre 3 godine sam ja to prekinuo. Inače sam bio redovan gost u galeriji. I proveli smo
20 godina. Jesi ti bio ljubav na njega jer je u nekoj anketi bio izabran za najlepšeg sportistu Jugoslavije i slikao se godo pasa i tad se govorio da je lepši i od druga Tita. Nisam mogao da budem ljubomoran jer ja imam ogledalo da vidim gde sam. Pod jedan, pod dva, bilo mi je drago jer mi je bio drug i kum. Pod tri, Čike je vodio čuveni list gde si ti bio novinar, je vodio takve neke ankete i on je zaista dobijao po 100 pisama dnevno. Koje sam ja čitao, ne on, i tako sam izabirao devojke i zakazivao sastanke. Nudile su se Kapičiću, a ti si odlazio na sastanke. Naravno, ajde bre, hoćete da budete, da imate mangupa ili nekoga tamo, kao. Ti njima tako odgovor. Naravno. I one sve dođu na sastanke. Pa ne znam. Kako si bio sa generalom Jovom Kapičićem i njegovim ocem? To je posebna priča. Ja sam rano izgubio oca, a on nije. A on je vidio u meni sina kakvog je želeo. Ti si bio njegov pravi sin, mangup, kakav je on bio ceo život. Pa eto, mislim, ako to ne vređa njegove sinove, mnogo me pogodila njegova smrt. Zajedno smo bili na moru 30 godina, zajedno u kockarnicama. On me upoznao sa mnogo mangupčića, od Vlaste Petrovića preko Brane Mičunovića, preko Brane Šaranovića, sve znaš. I oni su bili i direktori kazina, vlasnici, tako da taj kolorit, kao što sam rekao, već sam voleo. Šta ti je govorio general Kapičić? Pa dobro, i ovi to zaista, kad priča, ćuti, slušaj, toliko sam ga stvari pitao. Jesi ga pitao kako mu je drug Tito oteo devojku? Nije tako bilo, to si ti insistirao i u tvojoj emisiji. Video si koliko je on velik. Kada imaš ideale, on se ne odriče tih ideala. Zato sam ga posebno voleo. I ja sam obožavao Tita. Na nesreću nisam imao prilike da se upoznao sa njim. Jesi ti video druga Tita? Nikada. Da si bio u toj zlatnoj generaciji u Ljubljani. 72. Tito bi ti dao zlatni Schaffhauser. Tebi je neku krntio od sata predavao Fadil Hođa. Slično, tako, ali nije važno. Kako je bio? Tito nas je primio 78. posle svjetskog prvenstva u Manili, kad smo bili prvaci, u Igalu je primio. Ali ja sam sutradan imao utakmicu. Tako da nisam smeo da dođem. Misleći da ću, verovatno bi zakasnio na utakmicu. Danas hoću se ubijem. Nisi vidio Tita? Nikada. I to mi je neostvareni san. Kao u sportu, što mi je bio neostvarena želja da budem prvak Lige šampiona, tako je u životu bio mi neostvaren san. Nemam puno neostvarenih snova. A jedan od tih je da ja njemu stisnem ruku da kažem, gde si stari, kućo moja draga. Ti bi rekao Titu, gde si stari, kućo stara. Ti znaš kako sam se ja rukovao sa Ali Šukrijom. Kako? Pa eto tako. Čekaj, kako, išao si rukom ovako? Pa eto, to kao kad sečeš drva, ali dobro, nije važno, to su... Čekaj, kako je to bilo? Što voli Bože da zna. To je bilo Savi Šukrio, ne sa Fadi Hođo. Primio nas u izvršno veću, posle nekog uspeha i eto, tako smo se malo šalili. I ti si ga podsjetio na to da Albanci stružu drva po kućama u Beogradu? Jesto, ništa, to je meni bio častan posao, bez ikakvog podcenjivanja, ali eto, tako asocirao je na to i eto, to je... Što bi rekao Rista Kupura, pokojni moka spadalo. Šta je Krešo Ćosić značio za tvoju generaciju? Pa on je jedan bastion pre moje generacije, moje generacije i jednoj posle. Teško je među takvim super asovima naći najboljeg. Dan danas je podeljeno dalje Pele, dalje Maradona, Krojf. Viš po meni Krojf. I imam objašnjenje. Rekao sam da kad je Ćosić bio zvezda, ja sam sanjao. A samo godine dana razlike između mene i njega. On je godine dana stariji. Kad sam ja bio zvezda, Kićanović i Dalipavić su to sanjali. A svi smo zajedno igrali. Zašto najbolji? Zašto najveći? Pa upravo zbog toga što je mogao da istrpi da bude sporedan, da ne mora da bude glavni. Pa Ćosića nikad niko nije ni vidio do četvrtfinala, polufinala, finala. Nismo ni teli da se ne povredi. Vi ste njega čuvali. Toliko smo ga čuvali. Ako plastično kažem, ako pod svojim košem uhvati loptu, a
a najviše skače od svih. Predribla ceo teren i zakuca. Pa ko to sve može? On je bio i bek, i centar, i krilo. Umno, bek. Tehnički, bek. S rukom, pamučnom. Tako da, pa šta da tražiš više? On je toliko plašio protivničke igrače. Da smo mi tako bezobrazno, Kićanović i ja, igrali bezobrazno, agresivno. Da namjerno guramo svoje, dođu pod koš, ali onda će osajde i da im rampu. Tako da igrate sa njim, to je redak osjećaj sigurnosti, sreće i zadovoljstva kad imaš takvog nekog. Šta je on tebi govorio? Nije ništa morao mi govori. Naši pogledi zaista su sve za vreme utakmice rekli, nema šta uopšte da mi kaže prvo ništa, niko od njih, nikom nije ni palo na pamet da mi nešto govori na bazi saveta, organizacije. Niko ne zna da je on bio spadao i da je zavisavao prethodnu generaciju. Jeste, on je baš bio vrhunsko spadalo i zato otišao u Mormone, pobegao od neke istine, bio mnogo simpatičniji i bolji. U toj emisiji gde su ti bili još par gosti, nisu rekli da je on izlečio čoveka, da je prošao kroz zid i tako dalje, tako dalje. Kako? Pa lepo. Kaže, moli se pa ćeš da vidiš i tebi će Bog da se javi i ti ćeš da izlečiš ljude i tako dalje, tako dalje. To su bili specijalni obredi nedeljom. Je on pokušao da te vrbuje, da pređeš i ti umoro? Mene nije znao da tu nema uspeha. Vrbuje, jeste ove koji su bili podložni tome da mogu da padnu na to. Je li tebe nešto prešao ovako da... Ćosić. Na magarče? Ne. To je već... Zna se ko je bio gazda po tom pitanju ovoj reprezentaciji. On je već ozbiljan kad kreće moja generacija sa njim. 73. On je već mormon i potpuno druga vrsta ponašanja. Ne ubi, ne vređa i ne pije alkohol. Nema seks pre braka. A za vreme braka što više za reprodukciju i tako dalje. Nedeljom zna se i da može da nedeljom drži predavanje ako hoće da sluša. Ne smeš da ga dobacuješ. Hleb, voda, sve ide, drži predavanje o seksu. Najviše smo volili kada nam držao predavanje o seksu. Šta vam je pričao seks? Pa mislim, šta možda priča mormon o seksu? Mislim, vrištim od smeha. A vi šta je bio vrlo pametan Brigham Young? Ima 25 žena. Ali zato je mormonima propisao drugu vrstu vere. Tako da, oko reprezentacije bi završio sa njim, Delibašićem, Kićom, Prajom, Jelovcem, Rašom Radovanovićem, to koji su bili, išli smo praktično u hod, ne može 12 da idemo zajedno, ali po 5-6. Tako da Tanjević kada je rekao da se odvajamo, kako se odvajamo, pa odvaju se dvoje, troje. Naprimjer, Spličani su voleli da budu zajedno. A kad kažem Spličani, ništa ne misliš što su Hrvati. Tad nije to postojalo. Danas kad gostujem u nama nekadašnjim republikama, milim i dragim, često sam umio da kažem, i to zaista mislim, kad im kažem, ako vam kažu da se nismo voleli, lažu vas. Dve trećine mi plaču. Tu gde se nalazimo, da kažem kakav je to performans, uspjene novine, bilo šta, veruj mi, bar trećina plače. Jer tada nije bilo važna lična karta. Upravo, zbog toga i najviše volim Beograd, zaista, iskreno. Hvala ti.